Venko, super. Venko, koliko imaš godina? Samo mi reci da imaš više od 18. 21. 21 godinu imaš, 100%. Ne moram da ti tražim ličnu kartu. Molim? Šta si rekao? Ovaj dečko se sam sa sobom zabavlja, smeje se. Šta si rekao, izvini? Smešno. Kaži i nama da se smijemo, nema veze, ajde. Veljko, stavi rukice uz telo. Hoćeš da ispuniš sve moje želje, hoćeš? Ajde. Želje. Ne, želje, ne želju, želje. Želje. Sve želje. Sve. Ja bi mogu da ti radim šta god ja hoću. Može. Molim? Može. Može, ajde. Ajde. Ništa, stavi tu. Tako, rukice uz telo. Tako. Šta god ja da uradim, Veljko, nema mrdenja, važi? Može. Šta god ja da uradim, nema mrdenja. Ne važi? Može. Može? Može. Idemo.